večeras slušate. Radio Teatar. Moram da legnem. Šta? Ko si ti? Pa šta se dešava? Ej, hoćeš molim te da nestaneš? Ne, hoću da odeš odavde odmah. A, ili šta? Ništa, samo hoću da odeš odavde, ajde. Zašto, šta, postoji neki razlog, a? Kao šta, šta, šta? Naravno da postoji, zato hoću da odeš odavde, ajde. Ej, slušaj, počinješ da me nerviraš. Reci mi, ima li neki razlog ili odlazi, spava mi se. U ovom parku ima još mnogo drugih slobodnih klupa, ajde. E, poka to znaš, šta čekaš, idi zauzmi neku od njih. O tome se i radi, ostale klupe nemaju taj razlog koji ima ova klupa. E, lepo. Vidiš, osjećam da užasno gubimo vreme u ovoj raspravi. Postaje besmisleno. Zašto lepo ne odeš negde, bilo gde? Da nisi ti valjda neki koji voli da se bije? Vidi, to ti je bez veze. Ako ti to nešto znači, evo, ja se predajem. I evo, bacio si me na leđa. Evo, slomio si mi ruku, na primjer, a? Može? Može? E, znaš šta? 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 Ova klupa je kao bilo koja druga u parku. Tvrda je koliko i ostale, zelena je koliko i ostale. Da, ostale nisu ladovinki kao što je ova. A i navikao sam se na nju, da baš tu leškarim. Razumeš, navikao sam se. Prije mi njene daske, nemaju onoliko čvorova koliko imaju druge. Poverio sam to. A to su mi stvari. Šta, ove novine? A to su moje novine. Koju ćeš ideš? Neću. I ja volim hlad lipe. I meni hlad prija za spavanje. Ako padne kiša, dobit ću i čaj. Ej, šta to radiš? Pomeram ti noge i sedam, eto šta. Znači, ipak hoćeš da se bijemo. Ipak si ti otakvi. A nisam otakvi, nisam, neću to. Hoću samo cigaretu. A? Imaš cigaretu, čuješ? Imam. Dobit ćeš je i otići ćeš odavde. Evo, izvoli. Hvala. Cigaretu, eto tako. Uf, ajde, što ti smrdiš, pa grozno. Kako si samo uspio da... pa zaudaraš kiselo. Daj, ajde što pre da zapalimo te cigarete. Uskoro ćeš i ti ovako da mirišeš, vidjet ćeš. Nedelju dana klošarskog života i eto smrada. Daj. Ovo, dobro, vidjet ćeš, nećeš ni da primetiš da ga već uveliko nosiš na sebi. E, slušaj, ti kažem, leto je sve vrelije. A ova klupa će biti dragocena. Zato je najbolje da ovo rešimo brzo i jednostavno. Slušaj, nemam nameru da odem bilo kuda. Uostalom, ovo mi je prvi dan. Pusti me da odspavam danas, pa ti dođi sutra. Ne. Tako sam se ja opekao za mnoge stvari u životu, neću više. Slušaj, tvoj zahtev nije realan. Mislim da se neće desiti to da ja odem odavde. Imao sam ja sličan razgovor s jednim sličnim tebi prošle nedelje. I bolje da ti ne pričam kako sam izvukao deblji kraj. Debil tvrdoglavi. I njega izbacila žena isto. A, tebe izbacila žena? Ma jo, mislio sam na tebe. Zato sam ti pogledao kad sam to pomenuo. I njega je izbacila neka kao što je tebe izbacila tvoja žena, je li tako? Pa, eto da ti potanko objasnim pošto si tražio i ne razumeš. Pa. Mene nije izbacila žena. Aha. Mene je izbacila mašina. Kakva mašina? Slot mašina. Ti si kockar. Da. Igrao sam do bankrota. Svog, razumeš. Da. Sve mi je uzela ta prokleta sprava. Sve. Stan, porodicu, prijatelje, neprijatelje. Čak i mene samoga. Inače, zovem se Goran, ali dobro, to više nikome nije bitno. Jedino što mi je ostalo, to je ova klupa, razumiješ? Kao što ti imaš svoj razlog da budeš na ovoj klupi, imam ga i ja. Vidi, pre 2 godine razmenio sam neke teške reči sa ženom i posle toga našao sam se ovde, baš na ovoj klupi. E, tu me je našla. Onda je ponovo bilo po starom, do jutros. Imaš termos?
Nije prazan. Nije, kafa je u njemu. Želiš šolju kafe? No, ko ne želi šolju kafe u cigaretu? E, pa, izvoli, kolega. Hvala. Još je topla, a? Jeli, kako se zoveš ti? Izvini, mislim, bilo bi lepo da znam s kim pijem kafu. Da, ja sam Srđan. E, pa Srđane, ajde ovako uz kafu i cigaretu. Pričaj, zašto te izbacili? Kaže, nema više misterije sa mnom. Ma, nemoj. A, pročitan sam i više nema iznenađenja i očekivanja. Užasno sam joj dosadan i zna šta ću da kažem i pre nego što bilo šta izustim. Kaže da sam joj postao nepodnošljiv. Mrzi kad žvačem, kad spavam, kad dišem, kad postojim u prostoru. Posao? Posao. Ni njega više nema. Radio sam kao profesor, popunjavao sam neke rupe, ali rupa više nema, sve su zakrpljene. Profa, dakle? Bivši. Mada kad razmislim, ničemu ih nisam naučio. Klinci su danas zombirani, žive sa ekranom pred očima. Da šta? Ali ni ja nisam naučio ništa od svojih profesora. Više sam naučio ovako, od usputnih propalica i ništarije. Gled. Šta? Ne, Rambo što ide preko trave. Baš gazi. Uh-huh. Izgleda baš opasno, a? Uh-huh. Gleda ka nama. Sigurno ide ka nama, Sveć. Ti poznaš njega? Neki tvoj pajtos? Ne, nije. E, s ovim ne želim da se bijem uopšte. Ili da bilo šta radimo. E, nemoj da nas lema zbog nekog keca koji si ti dao njegovom talentovanom klincu. Uh-huh. Takve batine ne bih sebi oprostio. Sigurno ga ne poznaješ. Pa prvi put ga vidim. On nastavlja ka nama. Ova klupa je izgleda magnet za izgubljene slučajeve. A daj Bože da nas zaobiđe. Joj, šanse postaju sve manje i manje. Drugari, jel može malo mesta ovde? Naravno da može. Zdravo, ja sam Mikica. Ja sam Goran, a ovo je... Zovem se Srđan, ali to nije bitno. Što? Čekaj, šta je to sa ženama danas? Poludele zbog vrućine, a? Mislim, je li tebe izbacila neka, a? Ne. Mene nije izbacila žena. Mene je izbacila, kako bi rekao to, sloboda. Kako to misliš, žene? Ja sam bio u zatvoru, odslužio kaznu i onda je došla ta moja drugari sloboda. I ona me je izbacila i sada sam ovde. Sedim na svojoj klupi sa dva gospodina koja su osjetila ženski gnev na svojim plećima. Samo jedan od nas dvojice je osjetio. Jeste. Mikice, rekao si na svojoj klupi. Da. Ne, ja ne razumem taj deo. Gde piše da je ova klupa baš tvoja? A? Nek mi kaže. Ne, meni jeste bitno, da. Piše pozadi na naslonu. Hoćeš da proverimo? Kako vidim, daske nisu menjane, druže. To mi se sviđa kod nas. Sve jako dugo traje. Evo, vidiš ova rezbarija. Mikica. Mikica. To sam ja. Pa stvarno piše, ne laže čovjek, vidiš? Čekaj, nije valjda da si se toliko uželeo baš ove klupe. Jutro si pušten iz zatvora. Da, jutro sam pušten, ali nisam se, kako ti tako lepo reče, uželeo ovog parka i ove klupe, nego... Fino. Vidi, ej, dopisivao sam se s jednom damom i ja sam mislio da bi bilo lepo da se sa njom sastanem baš ovde u parku, mislim tačnije na ovoj klupi. A ona ne zna kako ja izgledam, druže. Znaš zašto? U zatvoru su zabranjeni fotoaparati i mobilni telefoni i zato nisam imao ni jednu svoju sliku da joj pošaljem. Logično, da. Možda se mi mojiđete. Ne. Ona se zove Nadica. Tipično za mene, znaš, meni i Nada stiže u deminutivu. Nadica i Mikica. Divna imena, kao neki kućni ljubimci. Ja da imam kornjaču, ja bih ih tako nazvao. Izvini.
A ne, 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 vidi, sviđa mi se tvoj smisao za humore. Pa, u zatvoru je sve sumorno, znaš, i humor je sumoran u zatvoru. Zato je najbolje, kako bih ti rekao, distancirati se, čitati knjige, raditi sklekove, bravo, trbušnjake. Bravo. Sigurno je lepa. Kako da nije, druže, učiteljica klavira. A čekaj, što ti to na ruci? Tetovaže nekako? Tetovaže. Što je, se vidi, ej? Vidi se. Čekaj, ja sam mislio da sam je sakrio. Ne bih hteo da je Nadica odmah vidi, znaš. Čekaj, morat ću bolje da je natrljam. I bolje da to odmah uradim gde mi je, čekaj. To ti je Vuk. Vuk na uzvišici, iza njega pun mesec. Sjajno. Jeste Vuk. A zašto baš Vuk? Kako zašto, druže? Pa, medved i lav, znaš, aha, oni su jači od vuka, to stoji. Ali vuka nikada nećeš videti kako zabavlja u cirkusu. Dobre, a reci mi, kakva je hrana tamo? Gde? U zatvoru. U zatvoru? Zavisi kako kad. Recimo, ponedeljak i četvrtak su rezervisani za pasulj, a najčešći su krompir i kupus. Bude nekad i neka poslastica, druže, ili ono što oni nazivaju poslasticom, Vidiš, ja volim krompir i kupus, ali ipak ne bih mogao da odem od ćorka. A zašto? Pa ne mogu, nisam gej. Alo, druže, nisam ni ja gej. Znam, ne, nego lako je tebi s tolikim mišićima da to tvrdiš. Razumeš? Šta bih ja mogao da kažem, okružen svim tim što samo čekaju da se sagnem po sapun, a? Mada, sumljam da bi poželili da me pipnu, znaš. Zaudaram prilično, znaš. Tamo ne bi zaudarao, znaš. Tamo je higijena obavezna. Ona je na prvom mestu, a to sa sapunom. Te priče su malo naduvane, druže. Ipak ne volim toliko kupus i krompir, znaš. Odavno nisam pričao ovako sa običnim ljudima. Ne, jedva sam čekao da udahnem ovaj svež vazduh koji miriše na lipu. Ja malo ometam svežinu. Izvini, molim te. Žao mi je zbog vas dvojice što... Nema veze. Ne. Važno je biti živ i na slobodi. Šta je sad ono? Vidi ninja. To je jedna migrantkinja. Dolazi po mene. Oznaješ je? Aha. Nisi valjda ovde nešto petljao s njom? Na ovoj klupi? A kad bolje razmislim, ovo je tako divan trenutak. Ne brini, nisam. Evo, Bog mi je svedok da nisam ništa pokušavao. Ne, vaš razgovor je muzika za moje uši. Jo, slobodo, najlepši si deo života. Da te vidim, a kako se sporazumevate? Nikako. Kako nikako? Ne pričamo ništa. Ona ne govori. Ja sumljam, mutava. Ja sumljam da ume da govori. Sa sobom nosi jedan albumčić s porodičnim fotografijama, to je sve. Pokazala mi ih je. Da. Ajde, napravite malo mesta, momci. Čekaj, ajde. Draga, dođi, ne boj se. Sedi ovdje. Ovo su moji prijatelji. Robijaš i odbačeni čovjek. To sam ja. Ja sam Robijaš, drago mi. Oprostite, hteo sam da izgovorim vaše imena, ali malo sam se zapetljao. Izvinite, molim vas. Meni ne smeta. Sedi, draga. Malo je poranila danas, znate. A imate dogovoreno vreme? Ne, ali obično dođe malo kasnije, oko 10 dođe. Pa dobro. Šta ona će sad tu tako da... Sedi i da čuti, a? I da miriše na zagorelo ulje. Da. Pa, vas dvoje se slično osjećate. Mislim, zato se i slažete. Da. Lutanja su nas označila
svojim mirisima. Prijatelji po osjećaju. Ili, izvini, druže, ili po osjećanju. Ja, vidi, ona se smeje, pa u sebi. Smeje se, ona se uvijek smeje kad se drugi smeju. Da, tako valjda misli da pripada društvu, ali najljepše se smeje kad jede jabuke. Jabuke? Jeste. Voli jabuke. Mnogo voli jabuke. Dole na obodu parka nalaze se tri stabla jabuka, znate. Ja ih kad berem, ona ih jede i smeje se. Obožava jabuke. Obožava. Ja, a sad se totalno umusila, druže. Neće valjda da plače. Neće valjda, neće. Otkud znaš da neće? Ma potrošila je ona sve suze dok je stigla do nas. Do ovog parka i do ove klupe. A u zatvoru na celu tu situaciju s migrantima gledaju kao na ratnu odštetu. Zapad im je uništio domove i sad, druže, oni dolaze da žive u zapadne domove. Pa, poštena naplata, nema šta. Što je ti ne odvedeš sad? Da. Da gricnete jabuku. Pa moram prvo da je pitam. Ajde, pitaj kako ćeš. Hoćeš... Šta radi to? Pa to ti je pantomima. Šta? To ti je, pazi, jedan običan razgovor s migrantkinjom. Sad joj pokazuje kako njegovo zubalo radi kada je jabuka u njemu. Pa gledaj. Dobro, vidi, ej. Lepo se oni sporazumevaju. Momci, gospođe i ja odosmo na jabuke. Hoćete možda da nam se pridružite? Ja bih rado, druže, ali moja dama... Samo što nije došla. Ti, Srđane, odlične su, kiselkaste, znaš kako su dobre. Odlične, čiste i zube i creva. Ne, ja jedem jabuke malo kasnije, ne ovako rano. Aj, lepo se provedite. Dobro, kako hoćete. Ajde. Ajdemo, draga, idemo. Dosta smešan par. Dobro je da su otišli. Da udahnemo malo čistog vazduha. Jao, jeste. Šta sad ti to radiš? Tri brza skleka, druže. Pa vidim, zašto? Da odagnam crne misli. Kako sad crne misli? Znaš, nešto sumnjam da će moja nadica doći. Dala mi je nadu, ali uvek kad pomislim, to je to. Nešto se izjalovi, druže. Zatvor je mesto... koje te natera da dublje razmišljaš o svim opcijama. Pre zatvora nisam razmatrao ni opciju A, ni opciju B, a ni opciju C. Tamo, u zatvoru sam uspeo da saberem brojeve i slova, svoje misli i, kako bih ti rekao, mogućnosti. Jeste. U zatvoru je izmišljeno mnogo toga. Četkica za zube, pasijans, pa mnogi veliki pisci su, znaš... Ne, mislim da neće doći. Ajde, doći će. Misliš? Ako ne dođe ona, doći će neka druga. Naći će te ona, ne brini. To je jedina mana slobode. 7 sati. Da sam u zatvoru... Sada bih stajao pred metalnim ogledalom i brijao se. Zbog dobrog vladanja, znaš, bilo mi je dozvoljeno da koristim načelnikov sapun i toplu vodu. Pa dole imaš česmu, ali nemaš načelnikov sapun i toplu vodu. Ne, imam ja jedno parče sapuna u rancu. Možda da odem ja da se obrijem, a? Pa. Treba održati kontinuitet. Ako nadica dođe, ti je zadrži, druže. Kaži joj da si moj prijatelj iz... Ne, nemoj ništa da joj kažeš. Dobro. Reci joj samo da ću ja doći i da me ovde sačeka. Dobro, ne brini. Reci joj da si na brijanju. Samo, nemoj to. Nemoj to samo jer pomislit će da sam neki nervozan tip. Dobro, reći ću joj da nisi nervozan tip. Ma nemoj ništa ti da joj kažeš, vidi. Samo joj reci da ću brzo doći. Dobro. Ipak si malo nervozan tip. Druže, ovaj razgovor sa tobom
čini me vrlo nervozni. Ma da, zavitlavam te, čoveče. Ajde, slobodno idi. Idi. Nisam debil koji ne zna da se ponaša u društvu učiteljice klavira. E, dobro onda, ajde. Brzo se vraćam. Važi. Zatvor stvarno izludi čovjeka. Obrijan, a brije se. Ej, golupčići, krilati pacovčići. Žderete kokice i šepurite se kao da ste pojeli biftek. E, vidi ti, ti imaš ogrlicu na nozi. Prstenčić. Otmeno, nema šta. S pedigreom, a? Ko bi rekao? A meni izgledaš jednako običan kao i bilo koji drugi u masi. E, slušaj, bolje ti je, beži, beži. Iš, iš, iš. Viš dok te nisu provalili i pojeli umjesto kokica. Mikice. E, Nadice? Mikice, možemo li odmah da se zagrlimo, da ne gubimo vreme? Želim, želim da osjetim tvoju energiju. Važi. Da, divno zračiš. Isti onaj osjećaj koji sam imala nakon tvog prvog pisma. Da. Sećaš li se šta si mi napisao? Pamtim svako slovo. Ljubav je verut života. Tako si napisao. Da. Kao da to nije ništa. Da, da, a u stvari je sve. Ajde da krenemo. Ajde, gdje su ti stvari? O, imao sam mnogo stvari. Svega sam se ja odrekao, svega. One su bile bukagije za moju slobodu. Eto. Nikada nisam upoznala nekog sa takvim smislom za metaforu. Da. Ipak, nisam te tako zamišljala. Mislila sam da si mišićav, energičan, izbrijan. U pismu si pomenuo da... Pa to sam ja želeo da me vidiš ovako u najgorem izdanju. Ako me ovakvog uzmeš, pa dobit ćeš me najboljeg. Kao u onoj pesmi koja... Ti mi vraćaš veru u nešto što sam davno izgubila. Da, da. Sva tvoja pisma, ona čine roman. Upoznaću te s jednim prijateljem, on je izdavač. Ubedit ću te da napišeš roman. Potrebno je samo da spojiš pisma u celinu. Nemoj, roman, to je krupna stvar. Ali dobro, kako si krenula ja... Eto, ne sumnjam da ćeš me ubediti. I, ajde, pođimo. Ajde, pođimo. Golupčići, lepi moji golupčići, rado ću podeliti ovaj hleb sa vama, volim da delim, jedan sam od vas, evo kljucajte drugari, kljucajte, samo vi kljucajte, evo Nadice, zakriću se iza lipe, pa ću je iznenaditi. Bože, kako je Nadica lepa. Zgrabit ću je, ali neće se ljutiti. Znaće da sam ja. Pupa noć! Pusti me! Pupa noć! Nemoj! Silovanje! Izvini! Silovanje! Izvini! Pusti me! Molim te, izvini! Nije silovanje. Htio sam samo da te iznenadim. Izvini. Iznenadio si me tim svojim stiskom. Mislim, tim mišićima. Žao mi je. Nisam znao da ćeš tako reagovati. A kako bi ti reagovao da te neko tako zgrabi? Ne, izvini, stvarno, Nadice. Samo sam hteo da te... Nadice? A ti nisi Nadica. Znao sam da neće doći. Oprosti mi, molim te, kogod da si. Ispao sam dupla budala, oprosti. Dobro, opraštam. Razumem da se radi o zabuni. Jeste. I ja sam na tren pomislila da me je zgrabio moj muž. Muž? Kojeg, da, upravo tražim, ali on nema takve mišiće.
Mogu li da ih pipnem? Možeš. Izvini, nešto drugo sam htela da te pitam. Ti sigurno mnogo vežbaš, ha? Mnogo, sklekova i... Ništa, ja samo hoću da kažem, jesi li video ovde jednog čoveka onako litavog i neuredne brade? Takvih ovde ima koliko hoćeš. Sreo sam ga u više primeraka. Ne sumnjam. A kako se ti zoveš? Ja sam Mila. A ti? Mila? Da. Ja sam Dragi. Zovi me Dragi, pa smo jedan jedan. Ne, šalim se. Ja se zovem Mikica. Mikice, baš si smešan. Nego, da li još uvek želiš da pipneš moje mišiće? Pa ja, Malo sam gladan, a ti? A sigurno nisi vegetarijanac, ha? Ako me pitaš da li jedem vegetu... ne, šalim se, nisam vegetarijanac. Ja sam, kako bi rekao, 100% mesožder. Mišićev, zabavan, fino obrijan. Jest. A da li dolaziš iz inostranstva? Da, dugo sam bio preko. Ja, blago tebi. Ovde je sve tako tromboreno i suvišno i žuto i zeleno. Malo je čudno, ali ja... Šta? Imam neke kobasice u rerni, konjske kobasice. Ja obožavam konjske kobasice iz rerne. Jel da? Da. Pođimo onda. Ajde, pokazat ću ti neke zgodne vežbe za trbušne mišiće. Jedno čekam. Ja. Sve se desilo baš kako treba. Ti si doručkovala jabuke. One dve zamlate su nestale sa moje klupe. Divno. I šta ćemo sad? Hoćeš možda da ti čitam novine? Ili možda da ponovo gledamo tvoj album? Važi. Ali hoću da mi kažeš nešto. Bilo šta. Evo, da bar saznam tvoje ime. Jabukožderačice moje.